Добар ден на сите. Јас не зборувам се уште македонски и зато ќе вам говорит на хрватском. Ја би вас тела све ту поздравит. У име Министарства ванјских и европских послова Републике Хрватске и у име моје државе Републике Хрватске, као земља која е последња ушла у Европску унију, имамо нешто што друге земље немају, а то е искуство које е можда најболје за земље југоисточне Европе, најболје разумијемо и ми вас и ви нас. Зато смо у оквиру Министарства ванјских и европских послова направили нешто што се зове Центар изврсности. У њему су, рецимо, скупљени сви они људи који су прошли све наше преговоре у свим поглављима и кроз то, наравно, осим експерата који су у државној управи, ми сурађујемо и с невладиним сектором. Могу рећи да с господином Драганом Зеличем и с Гонгом сурађујем дуго време. Они обогаћују нас као државну управу, али ја се надам да и ми њима дајемо неке добре информације, тако да на обострано задовољство сурађујемо. Ја да не дужим више, ја сам уверена да ћете данас чут много корисних информација које ће помоћи и Македонији на њеном путу у европске и у атлантске интеграције. Хвала вам свима.